Dobroveče, gospodine Karol Letajev. Želim da vam se zahvalim od srca što ste mi vratili prvo ljubav, porodicu, decu. Naš je pakao trajao 2-3 godine. Užas. Pravi užas. Nemoguće je zaopisati, ali ipak, eto, uz vašu pomoć, opet se desilo ono što sam pre mjesec dana i nešto jače mislila da je nemoguće. Dogodilo se. Zahvalna ću vam biti do groba. Ja sam vas našla slučajno preko interneta i pročitala vaš sajt. I verujte mi, zrači nešto iz vas. Dobrota. Hvala vam, gospodine Karlo. Do veka ću vam biti zahvalna. Živeli vi nama.